Pozdrav mojim potricama i svim ljudima širom sveta koji vole košarku. Želim ovim putem da pružimo podršku našem Nikoli Jokiću i njegovom Denveru. Već kroz nekih sat vremena Nikola Jokić i njegovi saigrači će izaći na megdan Minnesota u četvrtoj utakmici. U ovom videu vidjet ćete najbolja dešavanja iz prethodne utakmice između ove dve ekipe. Pogledajte zajedno sa mnom našeg Nikolu Jokića kako pogađa trojke, asistira i razigrava saigrače. Ove noći neću da spavam i ostaću budan i navijat ću za našeg Nikolu Jokića iz Denver da dođe do 2-2 u ovoj seriji. Neka večeras cela Srbija navija za našeg Nikolu Jokića, a vi me zapratite, lajkujte i šerujte.